Здравствуйте, мои добродошли на мой YouTube. Как что видите, данас я логовати за мой рождендан. И первый гост, который мне дошел, есть... Чао! Я сам Лео. Да, то моя наиболее комшиница живет напоред мене. И она первый гост, который мне дошла. И мы чемо... мы чемо сачекати остали. Чао! I za sada mi je došla druga drugarica, Kristina. I nisam sigurna da kada budu došli ostali da ću dalje da snimam, nego ću samo snimiti kada smo svi zajedno okupljeni, tako da vidimo se dalje. Ne, ocijeti samo traku, traku, Alex. Dobro je, hajde. Hajde, ja ću... Moram ovdje. Hajde, lijepo. Što viš, što viš? Vidaj na štiti. Daj, daj, drži, drži, drži. Može, Julijana? Može. Julijana? Ne. Sve moram. Uvuci puno. Julijana, srećan ti 15. rođendan. Danas je 2017. godina. Ne znam koji je oktobar. Zanima me 28. Hvala. Dominik, ja! Ovo je moj brat i on me jako smara. Skroz iz dana. Oj, oj. Dobar dan, ja sam Dominik Fabian, 2017. godina i usisao sam helium. Ispod, nemoj, nemoj, nemoj. Gle, sjeci ispod čvora. I sve snage. Nemoj mi bro... Alex. Tako, tako. Kako si ti smotan, Alex? Čekaj, gorko! Daj mi nožić. Daj! Alex! Ja ću! Gdje je gazet? Ma sad... Ona ima? Čekaj. Izdahni, skroz izdahni. A nemoj se smijati! Izdahni. Stara, idem 2017. Dobar dan, kako se vi zovete? Poštovanje, ja sam gospodin Dominik. Dobar, dobar dan. Ajde Andras, ajde Andras. Ajde Andras. Dođi bliže, ne možeš tako gledeš. Ne, sad ti ga baš će Andras, Ivan. Skroz, jesi probao nekada to? Jesam, čovje. Skroz iz svoje fazu, skroz. Ja ne srećam ti, 16. rođendan. 15. 15. Izvijedno, volim. Probaj. Hvala. Što, nemoj me sad zezat, došao sam na rođendan. Stavno me smara, diraš ove helium balone. Dirate, ova snima za YouTube, nemoj me stavljati na YouTube. Daj meni. Daj ja. Nemoj se smijeti. Pa, pa ne bi pa. Skroz iz dvoje, skroz. Da radite, a? Priče dalje. Daj mu, daj mu. Nemoj me zajbavat, Alex, ja sam uzal sad helium, nemoj me sprdat. Nema više. Aj ti, Juliana. Oš ti? Možeš? Izduvaj sad. Ok, tri, četiri, sad. Čekaj, nisam. Čekaj, ajde. Pa svi, samo. Čovječe, pusti joj da može ulaziti da... Ajde. Ćao, Julijana. Julijana. Brzo. Udite. Joj, jeste dobro, ovaj helium. Promijenio mi se vandove. Ne! Skroz. Prvo izvoj vazu, svoj. Da. Ćao ljudi, jel mi je uspjelo? Ja sam jako sretna zato što mi je danas 15. rođendan i svi moji drugari su na okupu. Ja ne znam koliko, okej. Ne znam koliko više. Ne znam koliko više. Kombinačije, drugačije, proćam, ja sam. Pričaj. Pa, mi znaj. Ja sam, jako mi je glas malo pod šantrcu. O, može. Ajoj.
zašto koristiš helium kad si tako mali, aj idi od mene. Ima još! Nemoj se sramotit. Dragana, ideš ti u farmerka? Nemoj se sramotit. Pusti! Pusti! Ajde, smiri se, brate, ćeš ti malo na... Mogu se... E, stvarno... Poljubi me! Čekaj. Izduvaj vazduh sam! Jo. Pravi problem. Tvoje ime. A, ne, znam. Alex. Ne znam što da kažeš. Ajde. Ja ti stvarno, ne, aj ti. Šta radiješ? A nisi, moraš više pustiti. Šta radiješ, a? Ne znaš. Možda mi smo. Sroz izdahni. Ma ne, ovo. Za malo otpuno. Sroz izdahni, sroz. Sorry. Usisaj, Buđa. I sad priče. Šta da kažem? A šta? Ali ovo je uvlači pravima. Čuješ? Ti si ovo snimila. Ajde malo, ostavi. Nemoj upuća. Dragana, kako si Dragana, jel ja sad normalno? Ja ne bi ga zna, Dragana, ne bi ga zna, Dragana, ne bi. Andras, aj Andras. Gdje, mam? Andras nikad nije. Dragana, čovječe, daj malo. Nemoj se znači. Nisam daj. Kristina. Da! Ovo je jako čusno. Daj, smijem ovaj. Daj, moj! Šta ne, moj? Ajde zdravo, ma zdravo. Dobri. A da, Dragana. A da vidim neće da budano. A ne mogu izbrisati. E, ovo dano. Ako ja češ kako stjeva.